A dropshipping u skladu sa ovim novim zakonom o fiskalnim kasama, on uopšte nije legalan više, on ne može da se radi prosto, nemoguće ga je raditi. Dropshipping u Srbiji da, apsolutno, ili u Srbiji. Da se radi iz Srbije ako za radite, svet? Ako radite dropshipping iz Srbije, na primer, uzimate robu iz Kina, prodajete u Americi, to je moguće, ali ne na način na koji se ovde promoviše da je moguće. Znači, to se zove posredovanje. Posredovanje. Morate da osnovite firmu u Srbiji koja će da ima dokumentaciju za robu koju ona posreduje iz Kine. Jel me razumete? Iako ta roba ne stiže u Srbiju. Nema nikakve veze, to vam je samo tip carinjenja. Da li je CP1, CP2, CP70, TR, to su vam ti Incoterms termini u smislu gde je roba i čija je roba. Vi nekad u transportu imate da roba kad ide od Kine do New Yorka, ona 4-5 puta menja papire. Ali menja, znači neka firma daje papire, neka je carini, neka skladišti, neka samo pretovara, neka radi doradne poslove, u redu, ovde je samo isporuka. Znači kupac u Americi treba dobije, po zakonu i u Americi, račun i robu. Čiji on račun dobija? Ako dobija kineski račun, pa gde je vaša faktura da ste izvršili uslugu? Ko vam to plaća? Ako vam plaća, ne može da vam plaća na lični račun, mora na firmu da vam plaća. Ako vam plaća na firmu, imate oporezivanje, imate knjigovođu, imate prijavu deviznog transfera, deviznog inspektoratu Narodne banke Srbije. Znači, već ste vidljivi. E sad ti, kad to sve imaš, tebe to košta. Dropshipping je interesantan samo ako radiš na crno i ako ti je marža veća od 150%. Šta god od toga da ti se poremeti, on više nije isplativ. On ne može da se isplati. Rudarenje je zanimljivo samo ako kradeš struju. Ljudi to ne razumiju. Ljudi u bolnicama kradu struju. Ljudi, kad biste plaćali struju, završena priča, cena kojina vredi manje od potrošene, kraj priče. Znate gde je break even na kojinu? Da skratimo. Negde na oko 300.000 dolara kad bude bio, isplatit će se da plaćaš struju da ga rudeš. Sve ovo ispod toga krađa. Znači, svi ovi koji kao rudare su sve lopovi najobičniji. Ili kradu struju ili ne plaćaju. Ili kradu i rigove i struju. Najčešće jedno i drugo i treće. I onda imate stalna hapšenja u Americi, u Kini, u Rusiji, ne znam, uhapšenje u urnoj školi, tamo ovako, i kod nas su na Kosovu uhapsili dole ljude. Sami si Elektroprivreda Srbije daje besplatno struju Srbima na Kosovu i dole koriste za te neke stvari. E, tako, da završimo tu temu. Znači, nemam ništa protiv toga, ali treba reći celu istinu. Znate, to mi kao leva i desna strana. Ima kola, blago njemu, da, ali ima i kredit. Teško njemu. Upa, nisam znao da to ide to. Stvarno. Nema ništa ex nihilo, znate. Ogroman broj stvari je uspeo sa razlogom. A ove što su propale, sami mislite, neko bacao jambu. Ne, propale su s razlogom, zbog nečega. Znači, državna regulativa je stravična, stroga, ona ukrupnjuje stvari, ukrupnjuje. Takođe, još jedan veliki udar je to što vi sada reklamu ne možete da pustite ni na Instagram, ni za Facebook, ni za Google, onako kao klik, klik, povežeš karticu, ne ličnu firmu. Vi morate da prijavite, vi morate da imate knjigu reklama u firmi, gde navodiš šta reklamiraš, na koju publiku, odakle. To je dokument koji podložan kontroli. Ja to moram da imam u svakom trenutku u adresi. Knjiga reklama. Guglajte kažnjeni, zbog imate par slučajeva, ljude su kaznili jer su plaćali reklamu, a nisu je prijavljivali na propisan način u bilansima. Iako su je, da kažem u firmi, iako su je plaćali sa firmene kartice, što nije uopšte sporno. Jel me razumete? A ne možete vi da plaćate kao fizičko lice reklamu za vaše proizvode koje prodajete kao firmu. To ne može. To vam je, ono, kako kažem, obmanjivanje tržišta. Zakon. Evo vam još jedna stvar. Imali smo tu kontrolu, kontrola sajta. Znači, ne firme, sajta. Kod nas piše šok akcija. Kaže on, ne može akcija. Što ne može? To se sad zove prodajni podsticaj. Znači, neko je napisao zakon gde je bitno da li je akcija ili je prodajni podsticaj. Drugi tab piše nam rasprodaja. Kaže on, ne može ni to. Sad je april. Kažem ja, pa šta? Pa kaže, rasprodaje po zakonu u Srbiji smeju samo 2 puta godišnje se rade. Stvarno. U januaru i u julu. I to po 2 nedelje. To je to. Znate? Pa gde to ima? I sad vi kažete, on će da radi dropshipping. Hoće, ali on misli da mu je marža 300% i nije svestan koje troškove ima. Na kraju krajeva priča o dropshippingu Srbija, Kina, Amerika, to je priča o middlemanu. Middleman, to je zanimanje koje umire, to je biznis koji će biti istisnut. Zašto bi neki Amerikanac, a znajući to, uopšte se bavio nekom firmom iz Srbije, ili ne, on bi odmah jurio direktno kineske prodavce, šta, on bi gledao da preskoči middlemana, a ne da se osloni na njega. Znači, vi sad pravite biznis model na dropshippingu u zemlji gde sve teži da bude kontrolisano, skupo, kao, a najlogičnije je da Kinez vas direktno preskoči i najlogičnije je da kupac vas direktno preskoči.
A tu je priča da Kinezi ne znaju da... A što mislite da ne znaju? Da prodaju... Kako, ne znaju? Sad ja kao znam da zaradim pare, a ne znam da potrošim. Pa vi stvarno verujete u to? Pa ne, Kinezi... Da ima ljudi kao... Imali smo baš epizodu gde je Zoki Kinez pričao 30 godina tamo firma, da su ono proizvođači, to im je ono core business. Jeste, to je bilo tada pre 30 godina, ja sam bio u Kini, Šangaj, Ningbo, Yiwu, Peking, znači to su Kinezi koji govore englesko, koji su mladi kao ja, kao ti, znači oni se... Ovi tu... iz fabrika ili... Ma svi, znači general, pa vidite, to je fabrika koja ima 1000 ljudi, a što mislite da njih 5 ne zna 4 jezika? Pa to je... Razumete? To je nekad bilo, više nije tako. Zar se njima sad isplati da prodaju po naručbinu 2-3 ili im je fokus da prodaju kontejner, 2-3 kontejnera na veliko? Fokus im je na kontejner na veliko, ali imaju svoje agente iz firme. Kao na primjer, sada imate trend u biznisu u Srbiji, u e-commerce-u, više niko ne angažuje ove marketičke agencije, jer svi obuče dvojicu, zaposle i da im budu inside in-house, kao i sa programerima. E, to se desilo u Kini. Pre je bilo tako, sada je tendencija da više nije tako. Middleman je bio interesantan za Kinu, Evropu, Ameriku, dok je Kinez nije naučio engleski ili neki drugi jezik. Danas imate u svakom avionu Moskva, Beograd, trećina su ti sa kosim očima, govore jezike. Ovi naši Kinezi govore srpski. S druge strane, Kina ima oko 150 miliona građana eksteritorija. Pa šta mislite, oni ne pregovaraju sa tim istim fabrikama? Nemojte biti naivni. Ne kod pregovaranja, ali to je model bez rizika, gde tebi sad dođe neko, jeste, kao za pantalone, kaže daj mi sad, ne znam, pantalone, ja ću tamo da povećam cenu, prodam, te ništa ne gubiš. Tu. Jeste, model je bez rizika, ta marža je opadajuća kriva, to da. To je prvi minus, a drugi minus je ta marža mora negde, ta zarada da se prijavi i prihoduje. Znači, vi imate sada set međunarodnih zakona 2018. 19. 21. pranju novca, finansiranju terorizma. Više novac ne možete da primate na račun, na firmu. Odnosno, možete, ali morate da mu prijavite poreklo. Ako mu prijavite, morate da ga oporezujete. Znači, ako si ti imao negde fi 12% ili 2% na crnu, sad ako bi to obeleo, ti si na nuli ako imaš 30% fi. Da. Pa ko će 30% ti da? Eto, to je problem. Znači, to je i dalje moguće, ali moraš da budeš one man show i moraš da prihoduješ u kešu. A mislim da to nije biznis put ako želiš izađeš na berzu. To sam hteo da kažem. Ja, na primer, evo, mi imamo promet 200 miliona. I sad ti kažeš, uf, što ne radiš na crno? Pa kako 200 miliona da prodam na crno? Mislim, to je nerešivo. Treba ti armija ljudi. Znači, meni je najlogičnije da to sve ide na račun, da imaš knjigovođu, ali onda moraš da održiš, da rasteš i mora država da te pomaže i moramo da imamo tržište kupaca koje to razume, koje će to možda da poštuje i da kaže, evo, baš bi to ovo zbog ovoga ovde. I mi imamo takve kupce koji se više za nas vežuju zbog strasti nego zbog tog nekog morala i poštenja. Znači, država je regulisala dropshippinge, regulisala je e-komerce, poskupela ih je, ubacila ih u legalnu ekonomiju, nametnula je ideju kako treba da izgleda firma, kada imaš znak zabranjeno pušenje, pa vi magacin više ne morate da prijavite, ne znam da znate. Pa više ti ne možeš da imaš magacin, pa ti mora da ga opremiš kao magacin. Pa ako imaš zaštitnu robu, on mora da ima standard ADR, pa to je skupo. Ne možete vi da imate, pet rančeva ja u kolima ne smijem da imam bez papira, mora da imam otpremnicu. Čiji su rančevi, šta su, ko je izdo. Razumete? To poskupljuje i komplikuje ideju svima onima koji misle da će brzo, kratko i preko noći mnogo da uspeju. Znači, državna barijera je ogroman problem, nije za e-commerce i za biznise, već za to da radiš mali, da te ne vidi i da si ispod radara. Veliki je problem. Drugi problem za e-commerce, zašto to više nije tako lukrativno, ja koliko plaćam Google i Facebook reklame, to je negdje 11 godina, to je jako puno, znači nama su se troškovi reklame po share-u, po prikazu, po kliku, udesetostručili. To je jezivo. Pre si ključnu reč imao za 1 cent, sad imaš za 10 cent ili čak za dolar. Pre, na primer, za 1000 dolara dolazio si do milion publike, sad dolaziš za 15.000 ljudi za 1000 evra, od koje je svakog drugog baš briga šta si imao da mu kažeš. Znači, sve je skuplje. Na kraju krajeva, kad platite malu reklamu, ona nema nikakvu šansu da se probije. Pre je imalo neko pravilo svaki stoti, znači, ako 100 puta kad vidi ranac, on ga kupi. Znači, on je sad jedan na 2000. Znači, ti moraš da vidiš 2000 mojih artikala da bi možda kupio jedan. Mali čovek to ne može da startuje. Zakon je rekao, možete osnovati firmu sa evro, baš lepo, ali težina biznisa nije uopšte osnivanje firme, već finansiranje procesa, sistema u firmi, knjigovodstveni, marketinški. Programer vam treba, evo, s mojim sajtom da se trkate, treba vam tim dizajnera, tim programera, treba vam studio, treba vam ogroman zaleh robe, treba vam brand. A to je machine house ili si angažao neko da ti radi to? To smo mi sami radili kroz ovih 12 godina rada i eksterno smo angažovali konsultante, na primjer Dragana Varagića često angažujemo, on je isto odličan za te neke business consulting savete i preporučio bih ga, naravno.
Znači igra je setovana, da, mali igrači teže uđu, jeste, to nameštena je, za velike. Tako je, nameštena je za velike, ali kod nas nije nameštena u velike, na velike zato što je neko seo i promislio i kaže hajde da pomognemo velike. U Americi je isto tako, ali tamo su ti kongresmeni napravili i pismo, znači to je glava, a pismo je da mali neki Pera, Žika, Mika može da ode u fond, u banku i da pozove 100, 200, 300, pola miliona dolara na biznis plan, na hipoteku, na zalogu i da krene, da već krene kao veliki ili bar kao da želi da bude veliki. Kod nas je nemoguće povući kredit ako već niste veliki. To je ključna razlika. Znači, niko ovdje nije imao nameru da uništi male, već jednostavno igra je takva da ti već moraš da kreneš, ti više sa 5000 evra ne možeš da kreneš u e-commerce. Možeš da radiš dropshipping, on ti je ne isplati. Možeš da švercuješ, ali onda nisi biznis. Ja sam lično pozajmljivao pare od prijatelja na kamatu na ono novo kad sam taj setup prelaz, kad sam ispao iz ministarstva u privatni sektor, pa vraćaj, pa ono, pa ovo, znači, povlačio kredite, nisam imao nikakvu posebnu neku kao ušteđevinu, prosto, najčešće pare nisu razlog zašto neki biznis se ne pokrene. Šta je glavni razlog? Pa glavni je razlog čovjek, ja sam glavni razlog, znači ja imam biznis zbog mene, ne zbog mene, već zato što sam ja razlog zašto ga imam, a moj brat ili Pera ili tvoja sestra, ona nema biznis ne zato što nema pare. Već je zato što ona nema, nije za to. Evo, na primjer, ti kažeš, ja bi, treba mi 100.000 za biznis, evra. Imaš stan? Imam. Pa dobro. Prodaj stan, idi u podstanare, pokreni biznis za 100.000 evra, pa kad ti krene, kupit ćeš stan i imat ćeš biznis. Ti kažeš, a šta ako propadnem? Pa vidiš da nije do para. Znači, nije do para, do tebe. I uopšte do para. Mnogi su propali s parama i brez para i tako dalje. Znači, priča o biznisu nije priča o parama. Pare su i posledica i jedne od stvari. Vi imate sada najmanje kamate od kad ja pamtim. Imam 38-39 godina. Nulte kamate na kredite. Pa gde to ima? Povucite, možete malo i da štedite. Ne možete sada, završio sam faks, pokrećem biznis. Pa to je, mislim, to su retki statistički slučajevi da im je to uspelo. U bilo kom biznisu, a tek u e-commerce.